Ne znam koliko je sati bilo kada si zaspao. Znam samo da je bilo jutro i da sam te noći nevedno spavao. Mislim da sam buncao dok sam pokušavao da u snu izgovorim reči kojima bih nas odbranio. San je bio ružan. San je bio ružan kao i onaj glas koji mi je govorio da se više nećeš probuditi i svojim hladnim dahom učinio da sve moje misli ostanu tamničene u njegovoj ledenoj odaji. Činilo mi se da ću ga nadjačati i nadgovoriti, ubediti ga da je sve bilo velika greška. Ali je svaka moja reč kao sleđeni mač ostajala da lebdi u tom hladnom i memljivom vazduhu. Kada sam se probudio, osjetio sam tvoju hladnu ruku u mojoj. Video sam kako se jedan brod natovaren našim godinama odvaja od obale i polako isplovljava ka pučini. Na njemu si bila sama, pogleda uprtog u daljinu. Soba je počela da se ruši nadamnom, ali nisam osjećao njenu težinu. Dok sam u magnovenju ponavljao kako moram za tim brodom. Ustao sam i krenuo nekud, rešen da zaustavim Mlađu ili da se popnem na njenu palubu. Ne znam koliko je dugo trajala moja borba, ali je bila duga i snažna. Koliko i moj bol. Spuštalo se veče kada sam u tvojim tamnim očima, koje su već gasnule u daljini, iznenada ugledao nešto nestvarno, što me zauvek promenilo. Jedna iskra se tada rodila u njima, uzletela put neba i zaparala ga, ispisujući poruke koje su otkrivale svu čistotu tvoje duše. Te reči još nikome nisam ponovio. Govorili su ponekad da si samo pas, ali nikada nisam poverovao. Bila si neko različit. U maloj muzičkoj kutiji i sada čuvam crni povrđavi uvojak koji sam ti ukrao na rastanku. Godine su prošle, a kutijicu još nisam otvorio. Bojim se one naše muzike. Strepim od sebe samo ponovi. Dobro večer, dragi naši gosti, dragi prijatelji. Srdačno vas pozdravljam u Srpskom vencu na promociji knjige Muzička kutija. To izdanje od maja meseca čeka da bude predstavljeno našoj publici, srpskoj zajednici u Budimpešti, ali mislim ko čeka taj dočeka, možda je večeras u vašem društvu došao pravi trenutak za ovo. Najtoplije pozdravljam autora romana, doktora Dragana Jakovljevića, književnika, glavnog generalnog urednika Srpskih nedeljnih novina, divnu damu koja je večeras sa nama u ulozi moderatora, Draganu Meseđiju, i naše mlade umetnike. Upravo ste čuli detalj iz knjige u izvođenju Dimitrija Petrovića, a ostale naše mlade umetnike ćeš ti predstaviti, Dragana. Želim vam ugodno veče uz muzičku kutiju. Hvala vam. Dobro večer svima. Na samom početku da vam kažem da mi je veliko zadovoljstvo što ste se odazvali u tako velikom broju. Pozdravljam goste, pozdravljam i naše učesnike večerašnje večeri, doktora Dragana Jakovljevića, autora knjige Muzička kutija koju večeras predstavljamo, Tijanu, Dimitrija, Relju i Milu, koji će večeras učiniti da ovo večer bude zaista posebno i drugačije. Hvala Dimitrije na ovom divnom uvodu. Inače, Dimitrije vam je pročitao priču Muzička kutija iz istoimene knjige. Ovo večer posvećeno je novoj knjizi doktora Dragana Jakovljevića koja se zove Muzička kutija.
Da li Dragana treba posebno da predstavljamo? Sigurna sam da većina vas zna ko je Dragan Jakovljević, da je upoznata i sa njegovim delom i aktivnostima, ali naravno ovde imamo i novih učenika i gostiju i zbog njih ćemo reći nešto o našem večerašnjem gostu. Dr. Dragan Jakovljević je književnik i novinar, dugogodišnji urednik Srpskih nedeljnih novina, univerzitetski predavač i iza Dragana stoji 14 objavljenih knjiga različitih žanrova, izdatih uglavnom na teritoriji Mađarske, jer Dragan u Mađarskoj živi i stvara već više 25 godina. Njegova dela su prevođena na više jezika. Član je Udruženja književnika Srbije i Vojvodine i dobitnik niza značajnih književnih i društvenih priznanja. Dragane, je li ima nešto da smo zaboravili i propustili od tebe? Ili sve znamo? Pa ti već svakako sve znaš, mlada generacija verovatno ne, pa to je to, to je u stvari suština. Možda da spomenem jedan novi izazov pre mesec dana, sam i dopisnik lista politika iz Budimpešte, pa sam i tome posvećen u poslednje vreme. To je neka novina, inače je ovo sve već poznato, ja mislim. Znači, zabeležit ćemo ovo za sledeći književni več. Dobro, večeras će ovo veče biti inače malo drugačije. Biće malo više dinamike i muzike i čitanja odlomaka iz knjige Muzička kutija. Na početku pozivam Reju Maletkovića, 9. B razred, da nam odsvira Masenet Tajs meditacije. Reju ću da samo zamoliti da se malo približi kameri, pošto se ovo snima, ipak ne bi bilo s naše strane korektno da ga zanemarimo, da se ne vidi. Još se ne vidiš. Slobodno ispred nas.
pogled životne priče, obične, sasvim obične životne priče junaka predstavlja na veoma neobične načine. Junaci priče su sasvim obični ljudi i uz potpuno realistične opise okruženja i njihovih života sa načinom razmišljanja bliskom našem, oni se odjednom nalaze u nekim krajnje neobičnim situacijama i sami zatečeni njima. Nekako usput sami uče i pokušavaju da reše te situacije. Tako se gospodin B u priči Bezimena knjiga gospodina B bori sa neobičnom knjigom, koju on iz nekog razloga ne može ni da pocepa, iako se trudi. Ne može ni da je zapali, iako potroši paklo šibica na to, a kako autor sam kaže, ne može ni da je pročita do kraja, jer koliko god da je čita, kraj se ne nazire. Dok drugi junak nestaje deo po deo u jednom misterioznom ogledalu. O svakoj situaciji u priči može da se polemiše. Neobičan sklop okolnosti, neobičan tok radnje i potpuno neočekivane situacije i ishode. Ovakve situacije su potpuno nove u tvom stvaralaštvu. Možeš nam reći nešto o tome? Pa, delimično si u pravu, Dragana. Da, u ovoj književnoj formi su nove. Ja sam se prethodno nisam se bavio kratkim pričama, bavio sam se najpre poezijom, zatim esejima, nekoliko romana i za mene poetska proza takođe, a kratka forma je forma kraćih, ne baš mnogo kratkih, ali kraćih priča, pripovedaka je nešto čega sam se dugo klonio. Dakle, mislio sam da nisam bio spreman za tako nešto, jer je to po meni ipak i po drugima najteža književna forma. Dragomir to zna, on je takođe pisao pripovetke. Na malom prostoru treba prosto da se nađe sve ono što bi se, na primjer, našlo u jednom romanu. Dakle, svi oni elementi. I na tom malom prostoru treba ispričati priču, povesti je, voditi na odgovarajući način i završiti. Što meni nekako ranije, čini mi se, nije polazilo za rukom, a da nisam ni pokušao. Ali u poslednje 2 godine nekako, valjda, život čoveka, eto, ili neka ruka od ozgo navede im na neke izazove o kojima nije ranije toliko razmišljao. Tako da, priča po priča, prosto to se nekako sve taložilo. Najpre sam neke od njih objavio na internetu i kad sam video da se to ljudima dopada, kad sam pročitao te komentare koji su sledili, onda sam se osmelio da kada se prosto nakupio dovoljan broj priča, evo, predložim našoj direktorki Zorici Jurković da Kulturni centar Srpski venac izda tu knjigu, što je ona zaista sa oduševljenjem prihvatila. Ja sam zaista zadovoljan i zahvalan Srpskom vencu i ponosan zato što je, ako sam dobro informisan, ovo njihovo prvo samostalno izdavački projekat, prva knjiga koju su samostalno objavili. A kada je reč o prosto tim neobičnim situacijama koje je Dragana spomenula, njih je bilo i u mojoj poeziji, ali u prozi ne. I deo ovih priča nosi dozu, da kažem, fantastičnog ili nerealnog, ali ne sve. Nekoliko priča je takvih. Priča koju smo upravo čuli, Muzička kutija, je atipična, ona nosi i nešto poetsko u sebi, druge nisu takve, klonio sam se lirike u pričama, ali ova priča je vezana za mene lično, dakle, meni se lično dogodila i prosto sam osetio potrebu da je ispričam na jedan lirski način. Neke priče su potpuno realistične i mislim da je većina takvih, a neke su, poput ovih koje je Dragana spomenula, ima jedno 5-6 priča koje nose tu dozu fantastike i meni je to u jednom trenutku bilo potrebno da nekako domaštam, na taj način domaštam priče, da ubacim i nešto, da kažem, i realno, odnosno jednu dozu neke kreacije koja nije prisutna ovde među nama, koja je sa one strane, tako kažem. Hvala, Dragane. Kako smo i običali na početku, sad ćemo da čujemo Tijanu da pročita jedan odlomak iz priče Andaluzija. Izvolite.
Bilo je jasno da gospodin Đorđević živi usamljeničkim životom i da ima izraženu potrebu da sa nekim porazgovara. Ja sam, međutim, njegov slušalac i sagovornik bio ne iz sažaljenja ili puke humanosti, već zato što mi se činilo da taj talentovani i pravdoljubivi čovek u svojim tekstovima pokreće teme vrlo važne za svakog od nas i da svakim svojim retkom ovaj svijet čini bolje. Dobro se sećam kako mu je glas podrhtavao dok mi je čitao svoje viđenje čovekovog uspeha i neuspeha. Nasućivao sam da se između tih radova kriju čovekove mnoge velike istine, čije je zatamljenje od strane drugih, možda autoru tokom života uskratilo neke radosti upravo onda kada je trebalo da mu se dogode. U svesti nam se i danas ponekad razlegne eho nebrojenih saveta iz detinjstva, upućivanih od strane starijih i iskusnijih, brižno zagledanih u našu budućnost, da se treba družiti i prijatelje sticati u krugu uspešnijih, jer su onda tada šanse da postanemo poput njih veće. Ništa tada nismo čuli o saosećajnosti i niko da nam kaže druži se sa njim jer je plemenit, pa ćeš mu možda postati ravan. Možda ćeš uz njega postati dobar ili bar bolji čovek. Uspeh se, govorili su, meri brojem petica u školskom dnevniku i đačkoj knjižici. Biti odličan znači dobiti nagradu za naizust izrečene lekcije iz udžbenika i ne larmati u učionici. O potrebi da se za odličan uspeh znaju i lekcije humanosti i solidarnosti u periodu detinjstva, dok izrastaju i moralni postulati budućih ljudi, niko nije rekao ništa. I kasnije, kada su nam takođe stariji, takođe iskusniji i takođe brižni, obično nepozvani priskakali u pomoć savetima za izbor budućeg životnog partnera, uspeh je bila najčešće izgovarana reč. I opet ništa o mačemu što bi moglo imati veze sa istančanim osjećajem za pravdu, poštenjem, plemenitošću ili obzirima. Karakter u koji bi bila utkana briga za zajedničku budućnost, za spoljni svijet, za svoje i za bližnje drugih ljudi, nikada nije bio na njihovoj listi podviga uspešnih. Prećutkivali su, ili nisu ni znali, da je podvig pohitati i pružiti ruku nevoljniku, a ne kloniti ga se. Da je uspeh sopstvenim rukama i umom ostvariti svoje snove, a ne dobro se snaći u životu. Da pohvale zaslužuju oni koji šansu za sebe vide u radu na opštem dobru, a ne u njegovoj razgradnji. Da se uspeh ne dokazuje brojem diploma, već plemenitih dela učinjenih radi dobrobiti svih. Dok propovedaju o spratovima, bankama i kubikažama, prećutkuju vam da neuspeh nije izostatak bilo čega nadoknadivog i da samim tim sklonog propadanju, već pomanjkanje čovečnosti u srcu onoga koga biramo i njegove istrajne dobrote, vodilje svakoj konačnoj pobedi. Hvala ti, Ana. Dok čitam ove priče i upoznajemo se sa likovima iz priča, nekako stičemo utisak kao da su to ljudi iz našeg bliskog okruženja, kao da su to naše komšije, ljudi iz zgrade, ulaza. Po istančanom opisu likova i njihovih karaktera stiče se utisak da autor puno vremena ulaže u posmatranje ljudi, u njihovo ponašanje, govor tela. I dok sam o ovome razmišljala, setila sam se knjige Mimikrija, koju je Dragan napisao pre 6-7 godina, tako? I koja baš govori o tome u kojoj u stvari ima više psihologije nego u nekim pravim psihološkim knjigama. Šta je starije? Ovo je pitanje. To je pisanje i potreba da ono bude što bolje, pa zato posmatraš i analiziraš ljude, ili prvo posmatraš ljude, a onda poželiš da to staviš na papir. Pa mislim da su te dve kategorije neodvojive, bar u mom slučaju. Dakle, posmatranje ljudi, njihove neke reakcije, neke situacije u kojima se svi ponekad nađemo, sve to izaziva, naravno, određene impresije u nama, a oni koji su naklonjeni pisanju požele da to i zabeleže. Dakle, tada se javi potreba da se to učini, tako da mislim da je kod svih pisaca to tako. Dakle, to je jedna lančana reakcija. Potreba da se nešto napiše nastaje u trenutku kad nas nešto impresionira.
U mom slučaju, kao što si rekla, Dragana, to su neke svakodnevne situacije, neki naizgled obični ljudi i naizgled obične situacije. Neke od tih ličnosti su istinite, dakle, žive i danas, neke su izmaštane, ali i te koje su plod moje mašte, te ličnosti, one su, svaka od njih može da bude bilo ko od nas. Dakle, ništa nije, nijedan lik nije toliko nerealan da ne bi bio stvaran. Dakle, moja inspiracija smo svi mi, neke naše reakcije u trenucima kada smo prosto iznenađeni, oduševljeni, tužni i tako dalje. I sve je to život, sve je to taj životni mozaik koji, eto, kod pisca, koji pisca može da zaintrigira, da, pogotovo, kao što ti reče, ja zaista volim da posmatram i analiziram ljude, to je možda neka i profesionalna deformacija, pogotovo tu neverbalnu komunikaciju koja meni vrlo često može da kaže više nego 1000 reči. I upravo ta neverbalna komunikacija je meni često inspiracija. Dakle, ono neizrečeno što iskazujemo mimikom, pokretima i na taj način, dakle, bez ikakvog teksta. Znači, ovi ljudi za koje ja mislim da žive u mom komšiluku i da si pisao njima, u stvari žive u tom komšiluku. Da, žive u komšiluku svih nas. To smo mi zapravo svi. Tako da, eto, kažem, nešto je od toga istinito, nešto je domaštano. Ne mogu da kažem u kom procentu je jedna ili druga strana prevagnula, ali u svakom slučaju da je sve istinito, to bi bilo neko dokumentarno štivo, a pošto je književno delo, onda se podrazumeva da ima i domaštano u sebi. Hvala. U svojim pričama spajaš naizgled nespojivo i time situacije činiš još neobičnijim. Postoji priča o beskućniku, i to je jedna od takvih priča. Naravno da među beskućnicima ima puno intelektualaca, ali su se ljudi nekako odvikli da o njima razmišljaju na takav način. Moram da napravim samo jednu digresiju. Kada sam ja stigla u Mađarsku pre 20 i nešto godina, došla sam iz malog mesta, ali bila sam jako iznenađena kada sam videla toliko beskućnika koji čitaju. Znači, nisu bili pored njih stripovi, pored njih su bili knjige, bili su knjige, znači oni su jako puno čitali. Mislim da je izuzetno važno ovo podsjećanje autora kojim nas uči da putem ovih priča da proširimo vidike i da nije sve onako kako se čini na prvi pogled. Isto tako, kroz ove priče autor se trudio da probudi empatiju čitaoca prema junacima priča i empatiju ljudi prema ljudima. Nažalost, svedoci smo da u današnjem svetu su odnosi nekako zahladneli, svako gleda samo sebe, da ljudi imaju sve manje vremena i sve manje emocija, tolerancije i saosećanja prema drugima. Dragane, šta misliš, koliko je empatija potrebna u današnjem društvu i šta je tu do pisca? Pa, empatija je potrebnija više nego ikada danas. Tim pre što su ljudi, kao što si rekla, postali zatvoreni. Dakle, svako se nekako, barem ovde u velikim gradovima. Čini mi se da u unutrašnjosti i nije baš toliko došlo do izražaja ta pojava, ali ovde kod nas jeste. Dakle, vi možete danas da živite u milionskom gradu, a da mesecima ne progovorite ni reči. Ni sa kim, jer prosto ljudi imaju svoje neke kružoke koji su sve uži i uži, čini mi se. Postajemo ta naša individualnost koja je potrebna svakako, ali čini mi se da prerasta neke normalne ljudske okvire i upravo zato je potrebna empatija, potrebno je to razumevanje jednih prema drugima. Nedavno sam tu u školi našoj školi kreativnog pisanja koja se subotom ovde organizuje, baš rekao nešto na tu temu, u smislu kada sretnemo danas poznanike, vrlo mali broj njih će posle svog monologa da kaže, a kako si ti? Svi smo nekako posvećeni sebi. Prvo ispričamo šta nas boli, kako živimo kod kuće, kako je na poslu, ako nas neko pita, naravno, šta ima novo i prosto taj monolog se oduži, na kraju se rastanemo, a da vas sagovornik vrlo retko pita dobro, kako ste vi, šta ima novo u vašem životu. Ili ako pita, to je ono američko how are you i u prolazu. To je to.
Dakle, ta vrsta empatije, ta vrsta istinskog interesovanja za život naših sagovornika nam manjka, čini mi se. Tako da ljudi se danas zbog toga upravo sve više okreću onome što se u modernom žargonu kaže life coach, odnosno nekim psihološkim savjetovalištima, pa i psihijatrima, u nadi da će tamo naći sagovornika, da će tamo naći neku reč utehe, neku osobu koja će ih razumeti prosto, ali oni ih razumeju po službenoj dužnosti, naravno, za novac. Vrlo je malo, verovatno ako se osvrnete sada na svoj život, shvatit ćete da pravih prijatelja imamo, koliko sam, neće da nabrajam, ali na prste jedne ruke, možda i to previše, možemo da izbrojimo, ljude koji se stvarno interesuju za naš život. Sve ostalo su kolege, poznanici i tako dalje, koji, naravno, sa kojima lepo sarađujemo, ali prosto, ako osjećate potrebu da se nekome poverite, ako se osjećate usamljeno, ako se osjećate povređeno, vrlo je mali broj ljudi kod kojih možete da odete na kafu i da kažete šta vas muči i da ih pitate šta ima novo kod njih i da vam oni iskreno kažu. Dobro, uvek je bilo tako, niko nema 100 takvih prijatelja, naravno, ali čini mi se da se krug takvih osoba sve više i više sužava u današnje vreme. Možda sam sad malo duži, evo da pomenem, da. Koliko je do pisca? U tvojim pričama ima te dati? Pa ima, ja se trudim da svaka moja priča odiše nekom dozom humanosti. Dakle, iz jedne humane percepcije gledam i svoje junake i prosto njihovo okruženje i mislim da svako od njih nosi neku humanu poruku. Na kraju, bez obzira što nisu sve sa srećnim krajem, ali u svakom slučaju i jedne i druge nose barem neku nit koju jaču ili slabiju kroz svaku moju priču. Nastojao sam, barem ne znam da li sam u tome uspeo, da ta empatija dođe do izražaja. Ja mislim da si gledao moj tekst, jer sam upravo to htjela da kažem, da su tvoje priče toliko životne i svako ima neka opomena da primetimo nešto, da obratimo pažnju. Hvala, Dragane. Sad ćemo zamoliti Dimitrija da nam pročita drugi odlomak iz priče Andaluzija. U sećanju mi je ostala i njegova tiha patnja zbog nepravdi koje se čine ljudima od pera. Teško je podnosio to što su naši pisci za života zanemarivani, ni podaštavani, vređani, pa i progonjeni da bi se, nakon što se presele na onaj svet i time prestanu da budu opasnost ili nečija konkurencija, o njima pisali hvalospevi, ustanovljavale nagrade sa njihovim imenima, a ponekad i podizale biste i spomenici. Bolelo ga je i to što nam se kultura sećanja gasi i što, kako je govorio, svaka generacija i svaka nova vlast veruju da svet počinje od njih. Želim da se zahvalim onima koji svoje misli i dalje uporno pretaču u slova, reči i rečenice, ne dopuštajući tim iskričavim darovima namenjenim sadašnjem i budućem čoveku da neopaženo iščeznu u varljivim slikama svakodnevice. Iskreno poštovanje za sve one koji dalje veruju da je borba za reč utisnuta u platno vremena, isplativija od nekih drugačijih borbi u kojoj čovek od uvek pa i danas radije i odlučnije stupa, nesvestan truleži i propadanja kojima su podložni plodovi takvih njegovih ratova. Ima među nama ljudi koji donose svetlost, retkih i time dragocenijih, spremnih, da se svim svojim bićem i danas bore kako bi prekinuli onu nesrećnu nit koja ideal nepismenosti vekovina negovanog čoveka povezuje sa današnjim generacijom sledbenika tog usuda u nebrojenim pojavnim oblicima primitivizma i preti da svojom tamom zaseni i vidokog je budućih. Divljenje za one koji zbog takvog delanja i takvih svojih nauma ostaju najpre lažno neprimećeni, a potom iskrajnuti, izopšteni, prezreni, odbačeni, uniženi pa i zabranjeni, ali čiju misao ništa od ovoga ne može da uguši i spreči da u obliku koji joj je tvorac namenio stigne do čoveka, svog jedinog odredišta. Hvala svima koji su
svesni da nijedna čovekova misao izvorno nije dar njegovog uma, ruke ili bilo čega zemaljskog, već delići velike i važne poruke, odaslate iz nedokučivih nam predela univerzuma. Ali od svakog među nama zavisi hoćemo li imati snage da te misaone dragulje prepoznamo, sačuvamo i povežemo sa ostalim porukama iz daljina, čije pisanje neće prestati sve dok je među nama ljudi svetlonosaca, kadrih da nam ih donesu. Pisao je gospodin Đorđević. Hvala Dimitrije, ja bih samo jednu malu digresiju o tome kako je nastao odlomak iz priče. To su reči gospodina Đorđevića, koji inače imaginarna ličnost, evo mogu da vam odam tu tajnu. Zapravo, ovaj sad osvrt nastao je iz mog nekog unutrašnjeg revolta, koji već traje duže vremena, a vezan je za to koliko se malo pažnje, koliko se malo podrške upućuje ljudima koji pišu. Vrlo često se čak i proganjaju, ne primećuju, namerno se ne primećuju i tako dalje, u globalnom svetu, ne samo u mikrosredinama. Dakle, upravo se ne poklanja, ili poklanja malo pažnje onome što je večno. Vi ćete, većina vas je na društvenim mrežama i sigurno ste primetili da stotine lajkova dobijaju fotografije ko je šta ručao, kako frizuru ima, gde je ko prošetao i tako dalje. Ako se okači neka, ako se postavi na društvenu mrežu neki plod duha vašeg kreacije, na prste jedne ruke možete da izbrojite lajkove. Dobro, to nije merilo kvaliteta, naravno, ali to je ipak jedan odraz naše kolektivne svesti. Prosto izdati danas knjigu, mi ovde u Mađarskoj imamo sreću, evo konkretno ja, što uopšte postoji ovakva institucija koja ima sluha za pisce, ali generalno je vrlo teško danas izdati knjigu ukoliko nije komercijalnog karaktera, dakle nešto što je efemerno i prolazno. A ono što je večno najmanje ima prođu i kod nas kao čitalaca, a i kod izdavača, jer ako se osvrnemo, šta ostaje na kraju iza nas? Ostaje ono što je zapisano. Jer vrlo često, kada naše novine malo reklamiram na društvenim mrežama, kada stavim naslovnu stranu, na primjer, Srpskih nedeljnih novina, ja obično stavim i napomenu da kazano odleti, a napisano ostaje. Kao neku krilaticu, otprilike, čisto da bih dao do znanja da, bez obzira što se štampa danas manje čita, što smo svi posvećeni elektronici, elektronika odleti, nažalost. Elektronika je korisna jer nas brzo obaveštava o svemu, ali kada je u pitanju trajnost, dakle ono što ostaje iza nas, iza ove generacije, za buduće neka pokoljenja, je ono na papiru. I knjige, i časopisi, i novine. Dakle, ali upravo tome, nažalost, poklanja se danas malo pažnje. Eto, to me je navelo da se malo i kritički osvrnem na ovu situaciju. Hvala. Otud gospodin Đorđević. U pričama iz ove zbirke ima dosta misterije. Često nas turbulentno bacaš iz jednostavnih okolnosti, običajne svakodnevice i njenih potpuno realističnih opisa u misteriozne sekvence nekih paralelnih svetova. Tu je, na primer, priča o čoveku sa trga. Tako da smo kao čitaoci stalno na nekom oprezu i nekom iščekivanju. Držiš nam pažnju. U tome je poenta, mislim. Tako? Da, pa u stvari najvažnije i svaki pisac nastoji, ja mislim, tu ima želja da drži pažnju čitaoca. Nijedan pisac ne ide ka tome da ga uopšte ne interesuje da li će držati pažnju. Dakle, svi mi to nastojimo, neko sa manje ili više uspeha, ja to postižem dinamičnošću radnje i dijalozima prosto, sa naravno nekim dubljim mislenim elementima poput ovih. Tako da, a i volim neobične krajeve, neobične završetke. Dakle, najčešće se u ovim pričama, one se najčešće završavaju onako kako čitalac ne očekuje. Ne uvek, ali vrlo često. Tako da, eto, to mi je neki izazov da iznenadim najpre samog sebe, jer vrlo često do kraja same priče ni ja ne znam kako će ono da se završi, bez obzira što sam imao jednu odgovarajuću konstrukciju
Ali mislim da sam sa Dragomirom, mojim dragim kolegom, pričao jednom o tome, kad sam ga kao novinar pitao da li sve ide onako po onom planu dok je pisao, u stvari danas piše romane, ali mislim da su to tad bile pripovetke, on je rekao ne, ja sednem s jednom namerom, a najčešće se završi u nekom sasvim drugom pravcu. Tako da i sa mnom to zaista slučaj, vjerovatno sa većinom pisaca, krenemo s jednom namerom, ali eto, život je nepredvidiv i naše misli, tokovi naših misli, tako da nas na kraju razmišljenje o svemu tome odvede u jednom drugom pravcu. Dobro. Junaci muzičke kutije imaju i mane i vrline, znači, veoma liče na nas, i slabosti, i to je jedna potpuno objektivna slika društva, ne samo današnjeg, nego uopšte društva. Isto tako imaju potrebu, mnogi od njih, da o njima misle kao izuzetno sposobni, inteligentni, posebni. Primer je Draško Jorgović u priči Sudnji dan, koji na veštački način po svaku cenu želi da održi lepu sliku o sebi bez obzira što srlja u propast. Sujeta i ego čoveka mogu da odvedu u smrt od gladi. Postoje li neke priče u našem okruženju da opomenu i osveste čoveka? Mislim, čega se sve nagledalo? Pa mi smo nekako puni takvih nekih situacija, samo što ih možda uvek ne primećujemo i ne komentarišemo. Nažalost, mnoge takve situacije nam postaju i normalne. I kao takve često i poželjne. Mi smo se prvo čudili svi kad su se pojavile društvene mreže, konkretno Facebook. Čudili smo se nekim osobama kako žele da izgledaju drugačije nego što jesu. I pametnije, i lepše, i mlađe. Kako su svi mladi zagledani u te telefone i svako bi da bude na nekom drugom mestu, a ne na ovom gde je trenutno. Dakle, fizički je ovde, a na ovaj način putem elektronike i negde drugde. Dakle, oni bi da budu negde drugde, neko bi da bude lepši i mlađi nego što jeste, neko bi da bude pametniji. Dakle, u poslednje vreme, čini mi se, svi bismo da budemo ono što nismo. I u stvari to je osnovni naš problem i u to, čini mi se, gazimo sve dublje i dublje. Prvo smo se čudili tome, a kada malo bolje razmislimo, uhvatit ćemo da smo svi mi, barem delimično, u tome. Dakle, mislim da među nama, možda oni koji nisu na društvenim mrežama, vrlo mali procenat onih koji bar nekad nisu pomislili čekaj da predstavim malo sebe lepšim, boljim, pametnim nego što jesam. Tako da, to su neke, ja mislim da je to generalno ljudska boljka kad postoji čovek, ali u poslednje vreme ona eskalirala, jer nam tehnologija prosto to nudi i kreatori te tehnologije zahtevaju prosto, ja mislim da je to planski rađeno, nekako sve nas to uvlači u svoje kandže i teško se sad iskopati iz svega toga, jer stvara zavisnost, stvara mentalnu zavisnost. Htjela sam samo da vam pročitam jedan deo priče o kojoj sam spomenula o Drašku Jorgoviću, koji je toliko silno želeo da održi tu neku sliku o sebi, čoveka koji ima, može, koji je bogat i tako dalje. Kada je potrošio sav novac na nekretnine, počeo je ređe da izlazi, jer je imao samo jedno odelo, jedne cipele i jedan šešir. Bio je svestan da se takva slika ne bi uklopila u predstavu koju su meštani imali o njemu. Niko, izuzev službenika poreske uprave i komunalnih preduzeća, koji su mu uzalud slali račune i naloge za uplatu, nije znao da njihov sugrađanin nema novca za održavanje nekretnina kojima je gradio svoj ugled. S vremenom su iznosi na neplaćenim računima postali toliki da su oni koji su ih slali odlučili da vlasnika tuže sudu. Draško je, međutim, kupljene kuće držao pod ključem. Nije ih izdavao, kako se ne bi govorilo da je prinuđen na očajnički korak. Na prigovore da je šteta što su mu kuće prazne, odgovarao je da se izdavanjem bave samo ljudi koji to moraju da čine. Stanari mogu da naprave više štete nego koristi. Neka stoji, stekao sam dovoljno i za ovaj i za još 3 života. Govorio je i u isto vreme štedeo gde god je mogao, pa i na hrani. Priča se završava
U stvari nećemo da kažemo kako Nećemo, uplošio sam se da ne pročitaš kraj. Za malo da te prekinem. Tako sam stala. Znači, ovo je slika baš o toga o čemu Dragan govori, slika našeg društva. Naravno, ne generalno, ali zaista se ljudi trude da održe neku sliku o sebi, čak i ako ih ti njihovi postupci vode u propast. Da, to je ta mimikrija koja, kao što si spomenula, ja imam jednu knjigu pre nekoliko godina, na mimikrija kao sudbina, u kojoj sam se osvrnuo na naučnoj bazi na sve te naše slabosti, da kažem, na sva ta naša prerušavanja. Jer čovek je, čini mi se, od životinja nekih biljaka preuzeo tu osobinu da se prerušava onako kako mu odgovara, kada mu je to u interesu. To svi manje ili više radimo, najčešće nesvesno, ali neki rade i svesno. To je tako zvano, između ostalog, i licemerje. Dakle, vrlo lako ćemo biti neko drugi u interesu poistovećivanja sa trenutnom situacijom, da ne odudaramo mnogo od okoline u kojoj smo, od onoga što se od nas traži. Dakle, vrlo lako ćemo tu svoju individualnost zanemariti na svoju štetu i obući neku kabanicu koju od nas zahteva društvo, situacija. Hvala, Dragane. Ja bih sada zamolila Miru Simić iz 9. C da nam ocenira Edvard Grieg Nocturno. Izvolite.
sam kraj da imam svoj neki zaključak. Većina Draganovih priča nema klasičan kraj. Neki od njih nemaju ni srećan kraj. Ali svaka priča nas nekako ostavi da razmišljamo o njoj. Dok sam čitala ovu knjigu, shvatila sam da ne može da se čita u dahu. Onako kako nekad sedmemo i pročitamo roman, jer jednostavno svaka priča traži da se slegne, da se preradi nekako. A dok sam čitala, imala sam osjećaj da je svaka jako dobra za neki scenario. Kao filmski scenario, jer se tako dok čitate premotava film u glavi. Nisi to primetili? Primetio sam još dok sam pisao, zato što sam zaista ja, koji god žanr da pišem, bilo da je pesma, priča ili roman, ja duže ili kraće vreme doživljavam to kao film. Dakle, konkretno dok sam pisao ove priče, ja sam, pošto ja volim, ne volim, nego mi to samo po sebi dođe, dakle, ređe mi se slike kao na filmu, pokretne slike, i prosto živim sa tim junacima. Verovatno glumci imaju sličan osjećaj kada ulaze u neki lik, ulaze u neku ulogu, tako i pisac mora da se na neki način poistoveti sa tim likovima da bi sve bilo autentično. Bez obzira da li su negativni ili pozitivni, mora da ih razume, mora da se nekako unese u njihovu tu ljušturu i da u njihov mentalni sklop prosto uđe. Ne da bi opravdao njihovo ponašanje, već da bi na odgovarajući način to predstavio publici. Tako je, dakle, to je i sa mnom bio slučaj i meni je potrebno uvek neko vreme da izađem iz svega toga. Dakle, nema nikakve šanse da ja danas napišem jednu priču, posle 2 dana drugu i tako, da za mesec ili 2 nastane knjiga. To je u mom slučaju nemoguće jer mi je potrebno neko vreme, duže ili kraće, da izađem mentalno iz svega toga, da se malo distanciram i udaljim od tih likova. To sam i od glumaca isto čuo da nekad imaju taj problem da duže vremena ne mogu da izađu iz jednog lika. Evo, naš mladi glumac možda može to da... To nije tamo. Ali u svakom slučaju, da, potrebno je. Ili pak suprotno, recimo Ružica Sokić mi jednom prilikom rekla da ona ima strahovitu borbu dok ulazi u svoje likove. Ne kaže, ja neću, ali moram. I nekako na kraju, ne nekako, nego ona je bila fantastična glumica, uvijek je uspevala u tome, ali mi je govorila da je to velika borba. Da se poistovetiš sa likom koji nisi ti. Tako da je i sa mnom, odnosno i sa nama piscima, eto to slučaj i kako se borimo to mi znamo, ali čitaoci to ne moraju uvek da znaju i nije ni dobro da znaju. Dragane, hvala. Ovo je trenutak da, ukoliko imate neka pitanja, možete da postavite našem gostu. Ili sad sve već znamo o njemu, ne moramo ništa ni da pitamo. Izvolite. Da li kada pišete imate određeno vreme kada kažete sebi sada ću da sednem i da pišem ili u nekim naletima inspiracije to radite? A to je interesantno, evo sad dok si me ti to pitala, meni se odmotava ubrzano taj film, dok sam pisao poeziju ranije, pišem i sad, ali ranije mnogo češće, isključivo nju, noć i dakle kasno uveče, neki kasni sati su mi bili nekako prijemčiviji nego dnevna svetlost. Međutim, sa pričama je drugačije. Nekako ujutru, dok mi je još sveža svest, dok još nisam nataložio neke impresije i svakodnevice, prosto ti neki jutarnji časovi su mi ipak zgodniji za pisanje proze. Tako da prepodne ono što napišem do 2, na primer, to je napisano. Već posle ručka onda malo čovek izgubi koncentraciju i eventualno uveče po nešto, ali ređe u poslednje vreme uveče, uglavnom preko dana. A kada je kraj zbirke? Postoji neki broj priča ili broj strana ili... Kad kažeš, evo, to je to, sad mislim da je ovo kao jedno... Pa ja nastavim da ne preteram. Dakle, ja sam svestan da čitalac kad ima s ovom knjigu od 400 strana, na primjer da je ređe malo otvara nego ono sa 200. Prosječan čitalac, ne ljubitelji baš književnosti, ali prosječan čitalac. Dakle, a i knjižari su mi to rekli, da se
Moje knjige se inače retko prodaju na klasičan način, pa mi to nije preokupacija, ne razmišljam o tome, ali knjižari su mi rekli da se u knjižarama najbolje prodaju knjige do 200 strana, na primjer. Ozbiljno, to su mi potvrdili i to me iznenadilo, prosto nisam očekivao. Ispostavljamo se da ova knjiga ima tu negde oko 200 strana, 20 priča, dakle, mislim da je to neki optimalan broj. Može to da bude i 5 priča, ako su duže, naravno. Ali ja sam se trudio da svaka od njih bude između 3 i 7-8 strana, na primjer. Da to zaista bude jedna kraća forma. Da ne zloupotrebim, da ne kažem, evo, ovo su kratke priče, a da podmetnem čitaocu neku koju ne očekuje po dužini. Interesantna je to stvar za knjižare, zamišljam kako ulaze kupci kao fenomenalan naslov debela, neće i ostalo. Da, ima toga, da. Dobro, izvalite. Dragana, kao pisar, bih htjela da pitam, kažeš da menjaš žanrove, pišeš i poeziju i pripovetke. Sad kažeš, evo sad ću da pišem nešto i bavim se pisanjem, recimo, pripovedaka, ali ne možeš svoju inspiraciju i književnu inspiraciju da ograničiš, time sam neću da recimo sanjam ili mislim nešto u stihovima. I sad ako ti neki stihovi i nešto hoćeš da kažeš u stihu, da li onda da počneš da pišeš i onda uporedo pišeš i jedan i drugi stil ili kako, ili zabeležiš pa posle kasnije iskoristiš te... Pa desi se, naravno, ja mislim da i kod drugih pisaca, kad su posvećeni jednom žanru, pišu, na primjer, pripovetke, spremaju knjigu, da im nađe inspiracije da napišu i po neku pesmu. I meni se to dešava, ali to nije tako intenzivno i nije tako često. Zato što ja, kad recimo imam 10-ak priča pred sobom, ja već znam da će od toga biti knjiga i onda sam posvećen prvenstveno tome. Dakle, trudim se da do kraja izguram u tom pravcu i da prosto, ja mislim da nije ni dobro za tako kratko vreme, na primjer u roku od godinu dana koliko nastaje jedna knjiga ili 2 godine, nekako menjati žanrove, jer onda gubite tu nit, gubite koncentraciju, gubite usmerenost prema tom žanru. Mada može da se desi da naravno odlutate i u drugi žanr, ali trenutno. Da li te žan novinarski, pošto pišeš što ti je posao, da li te to odvlači od pisanja bavljenja? Pa to me ne odvlači zato što sam ja po tom pitanju potpuno dvojna ličnost. Dakle, kad sam u novinarstvu, ja sam u novinarstvu. Pošto ta dva književnost i novinarstvo se ne trpe međusobno, to su krvni neprijatelji inače, ne treba ih mešati. Književnost, kada uplovi u novinarstvo, postajete loš novinar i obrnuto. Dakle, ja kada sam pisac, samo sam pisac, ništa drugo ne postoji, do 2 popodne. Kasnije, posle ručka, mogu da budem i najčešće sam i novinar, ali onda ne razmišljam o onom... Zato mi ne odgovaraš na poruke do 2 popodne. Sad znamo. Da, dakle, nikakav upliv tu nije poželjan i nije dozvoljen. U novinarstvu je sve vrlo konkretno, vrlo ovako, plastično objašnjeno, informativno, a u književnosti može da dođe do izražaja i treba naravno da dođe do izražaja vaš taj literarni dar. Tako da ja i naše mlade potencijalne novinare ovde, kada ih obučavamo, skrećem im pažnju vrlo često na to, ako su literarno nadareni, to je jedan plus, znači da mogu biti i dobri novinari, ljudi od pera, ali da se čuvaju, da slučajno to literarno ne preovlada u novinarstvu. Mogu nešto da pitam? Dok ste slušali ono što ste vi napisali, da li se vi vraćate u tu emociju ili imate tu distancu i slušate i gledate kao posmatrač? Znate da je to vaše normalno, ali... Da. Pa sad, zavisi kako kad. Najčešće imam distancu. Najčešće mi izgleda kao da je to neko drugi napisao. Pogotovo kad slušam, to i svi pisci će vam reći kad slušaju književnu kritiku o sebi i svom delu, većini deluje kao da slušaju o nekoj drugoj knjizi, o nečemu što je neko drugi napisao, zato što oni, njihovo viđenje njihovog dela je potpuno drugačije, najčešće drugačije od viđenja kritičara.
I svima nama je interesantno, naravno, da čujemo i sa oduševljenjem slušamo ono što kritičari imaju da kažu, ali se bar meni uvek čini da je to kritika nečeg što nisam ja napisao. Tako da i kad slušam ove odlomke, sad ovu naslovnu priču, Muzička kutija, emotivno sam se uneo jer se ona tiče mene, ali sve ovo ostalo, kad slušam, imam tu distancu. Nesvesnu distancu, da mi se čini prosto kao da slušam neko književno delo nekog drugog autora. Da, zato što ste vi završili to, tako? Vi ste bili u tome, emocije, završili ste. I uopšte, to i sa drugim piscima sam razgovarao o tome, kad se završi jedna knjiga, kad se jedno delo ukoriči i ode od vas, taj osjećaj kao da vi to niste napisali. Nekako to je izašlo, verovatno nam je to dato nekako odozgo, da smo mi obavili svoj posao i dali javnosti to na uvid. Šta će biti sa tim, naravno pratimo i volimo da čujemo, ali nemamo taj osjećaj da smo to i dalje mi. Možda je to i dobro. Sigurno je dobro, ja mislim da je dobro. Nije dobro ako stalno živimo u tome. Onda nemamo šanse da budemo nešto drugo. I ne može se nastaviti. Posvetimo drugim nekim